Zaustavljanjem hidroagregata A2 u mašinskoj hali hidroelektrane Đerdap 1 počela je peta faza revitalizacije. Moćna mašina iskopčana je sa elektromreže bezmalo nakon 48 godina neprekidnog rada bez neplaniranih zastoja. Na elektroenergetski sistem Srbije dvojka je umrežena 8. decembra daleke 1970. godine u 4 sata i 30 minuta i sada je došlo vreme za obnovu elektro i mašinske opreme. Najkompleksniji posao u hidrosektoru elektroprivrede Srbije je revitalizacija najveće hidroelektrane Đerdapa 1. Revitalizacija pete faze Đerdapa 1 krenula je 11.3.2018. godine, a po ugovoru koji imamo, važećem ugovoru sa silovim mašinama, revitalizacija treba da bude okončena 14.10. sledeće 2019. godine. Posao je vrlo kompleksan. Zašto? Zato što se ne menja kompletno nova oprema, nego nešto ostaje staro, nešto se pridodaje novo. Uvek tu prilikom te kombinacije montaže stare i nove opreme može da dođe do određenih problema i uvek taj rok za neki dan može da proklizi u desnu stranu. Tako da na nama je da se trudimo, imamo dobar i kvalitetan inženjerski kadar, izuzetno dobre ljude koji su obučeni na prethodne četiri faze, tako da očekujem maksimum maksimuma. Kompletni demontažno-montažni radovi povereni su zaposlenima u Dunavskoj fabrici struje, kooperantima iz fabrika u Srbiji, a nadzor je poveren ruskim specijalistima iz fabrike Siloviji mašini. Za razliku od ostalih hidroelektrana u sistemu elektroprivrede Srbije, izvođački poslovi na demontaži i montaži rade isključivo zaposleni u hidroelektrani Đerdap, kao i zaposleni u Đerdap uslugama. Znači, radna snaga isključivo sa lokala. Oprema stiže iz Ruske federacije i silovih mašina. Međutim, što se tiče niza drugih poslova, ti poslovi su povereni domaćim izvođačima. Istakao bih ATB Sever, Goša montažu, Jadran. Osim povećanja instalisane snage, obnova hidroagregata će poboljšati rentabilnost održavanja, ali će i dodatno osposobiti stručni kadar koji se do sada usavršio na poslovima revitalizacije. U mašinskoj hali hidroelektrane Đerdap 1 do sada su obnovljena 4 hidroagregata kojima je instalisana snaga povećana za 10%, a radni vek produžen za narednih 40 godina. Kada kompletan posao bude završen, snaga 6 hidroagregata u Dunavskoj fabrici struje sa sadašnjih 1080 biće povećana na 1200 megavata. Poslednja etapa radova na agregatu A3 i završetak kompletne revitalizacije hidroelektrane Đerdap 1 planiran je u januaru 2021. godine. Definisano je u 10. dopuni ugovora koji su potpisali Elektroprivreda Srbije i ruska kompanija Silovi mašini.